Neka sam ostanem, ja im kleknut neću. Ja ću protiv njih boriti do zadnjeg trenutka. Šta je svrha? Da se njihove narkodilerske porodice predstave kao ozbiljne, poštovane, a da se naše poštene porodice predstave kao prljave. I na to treba da pristanemo, ali tako? Svi znamo da su kupovali dućane od droge. Ja sad treba da se zastidim, da pustim toj sorti da nas gari. Neću, ne interesuje. I ne zanima me cijena uopšte. Hoću podršku od ljudi koji vjeruju ove vrijednosti. Gdje ćemo zajedno biti na pravom putu. Oni za mene ne predstavljaju ni insekte. I kada bi mogao da se privremeno odreknem svojih moralnih, misionarskih načela, zgadio bih im i dan i noć. To su bre jadnici. To je bijeda, to su kukavice. Kako može biti hrabar onaj koji drogom truje djecu? Ne može! Ta sorta ne smije da bude gornja. Ako oni budu gornji ljudi, nema vas, ni vas, ni vaših porodica.